Meni je bilo drago. Znaš, prdula moja ljubav. Sinoć u Gornjem Milanovcu u velikoj sali kulturnog centra publiku je ponovo obradovao i nasmeo radoviđen gost Nenad Danilović, poznatiji pod pseudonimom Neša Bridges. Ovaj put Milanovčani su imali priliku da prisustvuju Nešinom pristupu iz raznih uglova jednoj veoma diskutabilnoj i uvek aktuelnoj temi, temi muško-ženskih odnosa. Muško-ženski svet iz nekog mog ugla, iz nekih mojih primera, kako je to kad počne da živiš sa svojom lepšom polovinom ili lepša polovina sa tobom, zavisi ko predođe do gajbe, jel? Tako da mnogi se pronalaze u tome, a oni koji su tek friška veza, da ne bude osobilija da ništa nisu naučili, jel? A oni koji su već zamakli u te bračne vode, oni će se veoma lako prepoznati u tome. Poznat kao jedan od utemeljivača stand-up kulture u Srbiji, koja stiče sve veću popularnost kako vreme prolazi i kao izvođač koji se na nastupima oslanja na improvizaciju, na pitanje o mogućnosti da se jednog dana njegovi brojni sati teksta koji nikada nije zabeležen, ali je impresivan broj puta izvođen, pretoče u knjigu, Neša u svom maniru odgovara. Pa ja mislim, evo imam iza sebe, ja mislim 6 predstava, neke ne mogu da izvedem zbog tih nekih tehničkih mogućnosti, to sve pravim novu predstavu koja će se zvati Nije mi jasno, pošto mi stvarno ništa nije jasno i dalje ne zapisujem svoj tekst, nego puštam da život prolazi, pa kakve mi karte podeli, tako ja onda uvatim to, pričam sa ljudima iz publike i to je to, znaš. A knjiga, počeo sam da pišem neku knjigu, ali sam stao zbog obaveza svega, nadam se jednog dana kad budem zašao u neke godine da će da sevne neka autobiografija, znaš, pošto je život baš onako jedna žešća priča za sve nas, znaš, kao individue za sebe. Put od YouTube hita Ricky Martina do statusa regionalne stand-up zvezde sa unapred rasprodatim nastupima bio je dug i zahtevao je nesumnjivo mnogo rada i truda. Odatle smo sigurni da bi pomenuta autobiografija bila uzbudljivo putovanje kroz jedan bogat život umetnika koji je svoj status zaslužio. Do tada radujemo se nekim budućim gostovanjima i smehu kao terapiji od svakodnevnih problema koji je zagarantovan kroz druženja sa Nešom.